Na član 2. amandman je podnela Vjerica Radeta.Da li želite reč? Izvolite. **Vjerica Radeta** Ovim amandmanom smo zaista hteli da uradimo nešto od opšte koristi. Evo vam prilike, pošto ste nas malopre prozivali da kad nešto kažemo treba i da podnesemo takav amandman, odnosno predlog. Šta smo predložili? Da samo i isključivo izborne liste mogu da formiraju odborničke grupe. Isto se odnosi i na poslaničke kada je u pitanju ovaj prethodni zakon. I najbolji primer je, evo šta se dešava. Vi kao vladajuća stranka na vašoj listi imate desetak još nekakvih stranka, strančica, pokreta, ne znam nija čega. I to je vaša stvar. Mi vam se u to ne mešamo, koliko kome dajete mandata, ni to nas ne zanima. Ali nas zanima nešto što se dešava kad se izbori završe. Onda se i u lokalnim samoupravama i u Narodnoj skupštini od te jedne izborne liste pravi 5, 6, 7 odborničkih, odnosno poslaničkih grupa. Šta to podrazumeva? Podrazumeva koliko odborničkih ili poslaničkih grupa, toliko zaposlenih sekretara, toliko prostorija, toliko svih pogodnosti kada je u pitanju korišćenje vremena, toliko ono učestvovanje u onoj farsi, na primer u Narodnoj skupštini kada dolaze ovde predstavnici Vlade Republike Srbije, pa kada svi vi iz vlasti kao iscepkane poslaničke grupe postavljate neka pitanja kojima zapravo kažete bravo Vlada. I onda naravno onaj ko je istinska opozicija i ko je sam učestvovao na izborima ne može da dođe do izražaja. Mi imamo puno pravo, mi srpski radikali, da na ovome insistiramo zato što smo jedina politička partija koja uvek izlazi na izbore sama. I ponavljamo, izlazite vi kako god hoćete, ali samo prihvatite ovaj amandman da se posle završenih izbora da može samo izborna lista, kogod da je na njoj bio, koliko god da je bilo na njoj grupacija, stranaka, čega god, da može da ima samo jednu odborničku, odnosno samo jednu poslaničku grupu. I to je jedini, odnosno jedan od načina, tri su, i mi smo sva tri izrazili kroz naše amandmane, čućete u toku rasprave, da se vrati istinska parlamentarna demokratija i na ovaj republički nivo, ali i na lokalne nivoe.